Zdravo svima, ja sam Anđela. Ja sam Nađa. I mi opet u koferima, mislim da živimo u koferima. Ceo život putujemo. Joj. Ja ne znam, sad tražimo naše mesto. Vidi koliko je prazan voz. Zato što putujemo u doba karantina. Sa više mojim preko. Gledam kada ga zatvorim mi se vrata. Super. Ajde, si zapamtila zatište. Stigle smo. Yes. Da, je samo sad čekamo tatu i babu dolaze po nas. Ledeno je ovde. Da, ledeno. Evo nas ispred stanice, a ovde nebo je uvek odvratno, znači pogledajte. Inače, evo preko puta, tamo kod apoteke, kod apoteke, evo oni stižu za minutu tu, bukvalno. Ima za testiranje za koronu i rezultati za 15 minuta, kaže. Ne znam kako to moguće. Ima tu sad svuda. A, to je brzi test. Ajde se testiramo, oči. Aha, ne. Nemamo sad vremena. Ja bih sada htjela da vidim da li sam imala korona. Znaš, buraju ti ovu nus. Pa nije to za 15 minuta. Tako da, ovo je krv, verovatno. Gdje je tata? I babica. I evo nas u prodavnici. Mama, šta kupuješ za Slavu? Za predjelo tražim nešto što ja volim, ali nema ga. A šta tražiš? Pa one moje, znaš što? Ne znam, ono suvo kao meso. A oni mali onako okrugli. Ne znam čemu pričaš. Mama kupuje Anđeli proizvode. Znate što, Anđela, šta ćeš da napraviš? I ovo je baba, jesmo baba pokazala u videu? Ne, ti je pokazala. Baba, baki na duci. Anđela, šta ćeš da praviš? Nešto, wow, što ćete tek da vidite, mnogo onako lepo ću da poređem, aranžiram predjelo. Wow, da se pokažemo što smo videli. Vidite šta smo našli, mi kad smo bile male, uvek smo ovo želele. Ajde, ne lobi za dim. Neću to, hoću onog. Olafa. Uzeli su Olafa. Dobro, onda ću ja Miniona. Sećate se ovih stvarčica za pes? Pez, ja sam obožavala pez. E, a obožavala sam i one narukvice i one gluposti od peza. Da. Lanče, pa sediš na času i jedeš svoje lanče. Laj, kako se sećate ovoga. Kako je lopatka? Guska. Konačno smo stigli u Pariz. Juče smo svašta nešto radili, ali nismo snimale. Danas hoćemo, jer sutra je slava. To je dan kada ovo gledate, bit će nam slava. Donesi mi odande batake samo. Evo zašto smo mi došle, samo nešto da radimo. Jao. Ima svašta ovo za novu godinu, mislim već odavno, ali kao wow. Preslatko je. Mnogo slatko, šeri. Ma šeri. Ljudi, baba nam je kupila šerpu, sad ću da vam pokažem kako izgleda. Gde je? Evo je. Evo baba da vam pokaže, vidite kako nam je lepa žuta šerpica. Za novi stan. Da. Da mi devojke budu domaćice. Da. Da mi druga devojka. Evo. Šta je to? Šta je to? Za slikanje? Da. Wow, hoćeš da slikaš? Da. Da šaraš? Da. Ajde, uzem. Stižemo u drugu prodavnicu. Moram maskicu da stavim. Ja vidim Eda. Okitili su sve. Pa i nije nešto specijalno. Pa da. Simpatično, ali... Ovo ga sam ne videla. Ja kada baš ovo je od sreku. Ovo je ne, nego to je. To je. Ćao. Pokaži sanke. To sam ja. Gdje su mi sanke? Tako su neke dece sanke. Da, ovo stanu i ovo guraju. Svarno.
kuća za ski, evo wow. Sad za lepo, a vidi kako ona drži sve bebke. Kako se igla, igla, kako se znam? Igla. E, snimila su ovo? Yes. Dobro. Vidite, jadno cveće ne radi, mi cveće ne možemo da kupimo. Mali za slavu. Ali zato, ovu ajfelovu kulu, šta je ovo, kajsiju, možemo da kupiti. Da i šljiva. Da. Baba, ovo je srpska rakija. Jeste. Srpska rakija, imam ovakvu flašu, kupila mi moja snajka. Imaš, a? Imam, da. Da. Mama, vi, prelepo, vidite šoljice. Ovo je s marshmallowima. Kako je slatko. Ja vidi ga ovaj. Jao, tu će dođemo posle za novu godinu da kupimo. A nema držku. Pa šta? Jo, izvin. E, ja vidi ukras. Ajno se tamo sa drškicom. A vidi iz ukrasa što može piješ. Da. Jo, gledaj ga. Baš je lep. Da. Lepio je pomiriće za serviranje sa da. Irva. Ovo nam ipak nekako lepše. Jel da? Yes. Vidi to. Kako je? Dragi moji ljudi, ja sam upravo žela da idem da legnem da spavam, jer se meni toliko spava. Hoćeš da skickuješ kućićima i da im daš doručka. Oni, ali je, oni to ne jedu. Od kada im daš? Samo mesa. A ja mislila ti koske neke. Da im seskaš na kockice i da im čučneš i svako vredu. Evo je moja baka. I ja sam htjela da idem da spavam i ona mi dala da čitam knjigu Nore Roberts Pobuna. O čemu se baba radi? Radi se o engleskoj i irskoj, o jednom engleskom lordu i jednoj temperamentnoj irkinji koja nije volila Engleze jer imala neki porodični problem, ali život dobro, suštini, a pročitat ćemo to posle, zato što ja se sam ipak predomislila jer želim da gledam kako baba pravi ukrase za kolač, za slavu. Da, i onda... A me si dalje spava. Sad će za sada, sam ćemo mislimo zajedno ukrase. A ćete, ja ću da čitam knjigu usput. Inače, ovo je poklon od Gage, babi. O, seke, seke. To su dve seke. Priča o vanvremenskoj ljubavi smeštena je u 18. veku u doba razmirica između Engleza i Škota. Da, verujete. Ljubav i strast između tvrdoglave Škotkinje i arogantnog Engleza jače je od samog života. Prko se predrasudama. A što joj kažem predrasudima? Predrasudama. Naravima, okolini, okolnostima. Oh my god. Kako vam se sviđa ovaj moj džemper? Jasno, kad mi je dosadno, ja snimam takve gluposti. Zdravo, kada krenemo da pravimo ovo, snimat ću vam. Ne kuvajte sa babom i anđelom. Baba sada sprema testo. Znači, 3 kašičice soli. 3 kašike treba. 3 kašike? Mhm. A što stavljaš kašike? Aha, ti stavljaš... Stavi malo više. Pa... Da duplira. Evo. 3 kašičice? A bilo je 5, 6. Treba da se pomeša brašno i so. I naprave se ukrasi koji se osuše, pa se na kraju završen kolač. Kolač paketi za slavu. Treba možda da vam se peru ove pakete. Ja ovo je Tinka, nju znate. Tinka, žazi nam se natrećila tu. Pa šta mi snimaš? Neće mi se smanji. Šta da ti se smanji? Patike neće. Smanjila si neke patike? Tatine malo. Kako si? Smanjila sam, nisam smanjila nego se od ovoga. Suzila, stesnila. A posle malo da pranje se pokupu, mislim normalno da se pokupu. Jer bobo. Sve vodu, da. Toplu. Da, ne, hladno, hladno vodicu. Hladno, zamislite testo. Uh-huh. A kako si naučila da praviš te ukrase? Pa, znala sam da pravim, učila me moja mama pokojna, baba Nadežda, naša baba Nada. Da. Ali je ona pravila drugačije, pa sam malo sa interneta pogledala šta mi
odgovara, nešto sam promenila, šta mi se sviđa, našla recepte i... Da li vi znate da smo mi postavili YouTuberke na našu baba Slavku? Ja. Ona je ceo život bila YouTuberka, samo ona je u stvari prvo otkrila ovaj posao, jer je ona nas snimala od malena. Te snimke moramo negde da pronađemo i da vam pokažemo. Ja sam volila da beležim, nisam... Vlogove ja snimala. Jasno. Volila sam da beležim gde idemo, što radimo i da nam ostane kao uspomena. Tako. A samo nismo objavljivali. Da. A gde su nam ti snimci? A ja nisam volila... a kaži, ja nisam davala da me snima. Nikako nije htjela da snima, samo sam rekla, neću, ne želim. I, a svuda gde sam ih vodila, ja sam snimala. Slano, slano, a ja volim da probam svako testo. Evo si ne napravila. Wow! Ja. I evo baba sada razvija testo, tako kažem. Da. Imamo ovaj pečat. Da. Pa ćemo da... Kolaču, da izrešimo. Jeste. I posle će praviš šta, ptičice? Pravit ću ptičicu, grozd, knjigu, bure. Sve, sva obeležja koje se stavljaju tradicionalno na naš slavski kolač. Evo ga. Evo ga, sad ćemo da ga stavimo da se suši. A to se ne peče? I napravit ćemo, to se peče pa se stavi na kolač. Malo se namaže. Prvo se osuši pa onda ga stavimo na kolač pa yes. Onda se ispeče. Jeste, kad završimo kolač. Pa dobro, što lupam, ja znam se kao to se ne peče. Ja pravim voćnu tortu. A mama, aj, ta, sa ananasom i sa... Ovim... Tortu koju ja ne volim. Pa nema veze, ali to je mnogo dobro. Jedna će da bude sa orasima, jedna voćna. Da. I inače, mama me na torta je plazma torta. To ćemo praviti ne neki sam. Drugi put. Da. Ja ću da pravim upravo sada de avokado. Čici. A evo su ukrasi. Kao što vidite imamo i ove grožje, a što mu voli kao ta držica? Pa da, ona daš kako je velika držica. Ovo je golub. Mm-hmm. Onda imamo knjigu, a imamo ružice i sad će to mnogo lepo da izgleda kad se ispeče još. Kad stavim, a šta, kako se ovo zove? Šta? Eto su ukrasi, to ćeš da vidiš kad stavimo na kolač kako će to lepo da izgleda. A ja sam spremila ovaj sos guacamole, gotov je. Sad ćemo posle da serviramo. Lijepo napravila, tj. Mama je umesila kroča, baba pravila ukras i ukrasila, tako su zajedno, svekrva i snajka. Da. Sada kako se one slažu, vole se. Nego šta? A pa je... Kad je rekla, ajde da vas slika baba, a mi isto se znači kako smo... Vole da se slikaju, vole. Da, da, vole, ja tako 30-30. 30-30. Da nađem neko me nekad lajka. I ovdje je inače pečenje koje ga moram prepečati. Lijepe da budemo. Jo, toliko smo toga snimala, ja opet imam utisak da mi ništa nismo snimile. Evo, Nađa uzela upravo da radi video. U svakom slučaju, svašta smo uradile. Spremile smo, sarma je već bila zavijana i sve baba je zavijala, pravila. Danas se kuvala, onda smo spremile sve salate, sve što treba za predjelu. To ćemo sve sutra ujutru da lepo... Poređamo, onda pečenje, to se sprema, sve meso, šta s baba još, čorba. Čorba će ujutru da će se ujutru sprema. Da se sprema, ali sve je spremno, ruska, to sam rekla. Ovo i bakica. Sve torte. Da, torte su torte gotove. Torte su gotove, yes. Onda... Pogačiće sutra. Da, baba nam je spremila ljuskavce, inače ne znam da znate šta to znači, to su oni slatki kolači, oni okrug, ne kako slatki, kako se kaže, prženi kolači. Prženi kolači od testa. Od testa, koji mogu da se jedu i sa slatkim i sa slanim. I to smo večerali, bilo preukusno. Baba će jutra spremiti pogače, da, spremili smo kolač danas. I očistili kuću, Nađa ustavala. Ja sam brisala pod i... A mogu samo da se umešam. Kolače sam ja samo zamesila, a Anđela i Nađa su razvlačile i baka sam opražila. Imala sam moje vredne pomagačice. Jeste. Malo smo im mesile. I to je to. Ja sam rekla sve. Donali smo stolove i stolice i to smo sve obrisali. Sad ćemo da legamo i ujutru
da ustane, da ležemo, da legamo, kao se kaže, da ležemo, da legamo. Ako vam se ovaj video... mnogo dugo. Znam, ali ako vam se ovaj video svidio, vi ga obavezno lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Ćao! Ćao!